Poslednje litre u Niškoj pivari proizvedene su još u junu prošle godine, a zaposleni u ovom preduzeću štrajkuju od oktobra meseca. Pivara ima milionska dugovanja prema poreskoj upravi i raznim drugim firmama i ustanovama, a radnici pivare smatraju da je stečaj jedino rešenje. Mi smo već 5 meseci u štrajku, niko se ne oglašava povodom našeg problema. Mi znamo da možda i grad nema neke velike ingerencije za naš problem, ali da nas uputi negde, da nam otvori neka vrata, da pokušamo da rešimo taj problem. Pa od 1. januara pivara bukvalno ne radi, znači nema struje, tamo nema nikoga, par radnika koje vrše obezbeđenje. To je to, ostali radnici su... Radnici koji nisu u štrajku su naplaćeno, ovi koji su u štrajku sklopljen je dogovor sa izvršnim direktorom da ne dolaze dok se ne nađe neko rešenje. Damjančević podseća da radnici Niške pivare platu ne primaju mesecima. Poslednje primanje bila im je polovina plate za maj prošle godine. On kaže da su državni organi morali do sada da reaguju, između ostalog i zbog toga što je država Srbija vlasnik 30% akcija pivare. Radnici pivare pisali su i premijeru i njegovim zamenicima, kao i drugim gradskim i državnim organima, ali za sada se još niko nije odazvao.